Pozdrav ljudi, evo nas u novom klipu, u Novom Sadu se nalazimo, tako iza nas je Limanski park, jedan od najboljih parkova u Srbiji, bar tako kažu. Mi ćemo ovog puta provjeriti taj park iz prve ruke, malo ćemo trenirati, da neke vežbe sa ljudima koje znamo tamo, uglavnom sve znamo momke, i daćemo ovako neki naš sud kakav je po pitanju bilo koje vežbe koje se tu nalazi. U suštini okupljanje nije najavljeno, već smo samo javili smo bukvalno samo tu jednom dečku kog ćete sad imati prilike da vidite, i u suštini on je tu doveo neke svoje drugare, a mi smo imali ideju, pošto smo svakako hteli da vidimo kakav je taj park, da dođemo ovde i čisto to sa vama da podelimo sa, ono, sa svim ljudima iz cele Srbije i šire, kako bi znali, ukoliko budu dolazili ovde, kakav je park i kakvi su uslovi. Uživajte u nastavku. I evo nas ljudi u Limanskom parku u Novom Sadu, sigurno je ovo na prvi pogled jedan od najlepših parkova u Srbiji, jezda ih nismo obišli sve, ali ono što ovaj park sigurno ostaje jednu veliku impresiju, kao da kažemo skoro pa potpuno ono opremljen park sa svakom mogućom varijacijom sprave koja je potrebna za vežbanje. Ono što vidimo bukvalno ono može da radi, ja ne znam, 30 ljudi jedno zgibove i opet će ostati mesta. Znači ovo što je meni prvo zapalo za pogled i ova šipka ovde koja je za moj hvat iskreno perfektna, i vidim da je ovdje nakradno stavljena, tako da su odradili pravi potez. Ove ostale šipke su malo deblje i nisu baš za svačiji grip, ono, ja imam baš malu šaku pa meni je ova šipka perfektna, ali tamo me monkey bar, ono isto malo je isto šira ova šipka. Sad tu, ne znam, tu ne bih mogao da radim, ja. Tu nešto ne bih mogao da radim, ovaj, neutralne zgibove, jer je široko i debelo. E sad, što se tiče konkretno propadanja, debljina manje, više manje ne igra neku pretjeranu ulogu tu, ali isto je za moj ukus malo širi, ali može da se radi. Malo pre smo ispucali, ovaj, tako da može da se radi onako dobar trening, ali bilo bi bolje da je malo uže. Što se tiče ostalih sprava, ono, da pohvalim realno podlogu, koja je ono perfektna, meka, bukvalno bosi radite, ne osjećate ništa. Ovaj, svašta nešto, ne bih dalje dužio. Ono što se mene tiče, park je skoro pa idealan. To Jaški rekao, ja se tu slažem što se tiče debljine šipke, da je ova najidealnija koja je, kao što možemo da vidimo, naknadno stavljena, a ove ostale tu možemo da vidimo da postoje dve različite debljine, jedna koja je pored, znači to je neka srednja debljina, i ova baš debela za koju ja ne znam da li ko može da radi onako da mu bude komforno, zato što je mnogo debela. Znači, ako imate šake kao košarkaši, mislim da će i tada da bude debela. To se tiče efikasnosti treninga koje možemo da izvodimo kada radimo, recimo, neki high reps ili neke kružne treninge koji zahtevaju više od jedne vežbe u seriji, znači kada radimo super setove, ovaj park je takođe jako dobar. Imamo monkey bar, pored čega se odmah nalazi razboj za propadanja, imamo ove niže razboje gde mogu inače da se rade i horizontalna vučenja, znači australijski zgibovi, imamo sa druge strane mesto gde mogu da se rade skull crusheri, i tu takođe imamo, znači to je sve okruženo nekim drugim šipkama na kojima mogu da se rade ovi zgibovi u supersetu. Za sklekove dole podloga odlična, mogu da se rade triceps sklekovi bez ikakvih problema. Takođe postoje grede na kojima možemo da radimo incline sklekove ili da naslanjamo noge i pritom radimo decline sklekove. Ne postoji neki tag s kojim bismo mogli da radimo noge, ali manje više to ja ni ne smatram nekim problemom kada pričamo o parkovima. I eto, jedina zamerka za kompletan park koji je, da kažemo, na maksimalno malo mestu odrađen perfektno, tako da ima dosta mesta da radi mnogo ljudi u isto vreme. Znači, jedina ta zamerka je debljina šipke koja se najviše pripisuje tim ljudima koji su pravili, tim firmama koje su organizovane za sve to, jer verovatno ne znaju šta bi bilo idealno za nas vežbače kojima je to, da kažemo, najbitnije, ta širina šipke koja nam određuje koliko ćemo dugo moći baš da se držimo za nju.
I evo ovdje imamo ljudi našeg dobrog drugara Dovlu, koji je inače jako dobar u statici i u dinamici, tako da bi bio kompetentan da oceni ovaj park kada pričamo o tim nekim kompleksnim delovima street workoutu. Što se statike tiče, nikada ne treba pretjerano da bude dobar park za to, zato što obična šipka i da je dalje debela, da li tanka, kada radiš front lever ili bilo koji statički element, ti možeš da radiš. Ja? Da. Hoćeš da treniraš planč, možeš da ga radiš i na podu. Da. Tako da sreće imamo ovdje parlec, sklekere, tako da svako ko radi planč, a početnik uvijek je lakše da radi na tom gripu. Lako samo to. Grip je dobar jer ima dve širine. Malo širi, malo uži. Šta me zanima, recimo ako na ovom razboju hoćemo da radimo impossible dipove, da li je mnogo otežano zato što je debela pipa? Iskreno ti kažem ne, zato što kada je impossible dip, ne igra pravilnu kulu. Ja, samo da ne spadneš. Da, samo da ne spadneš trice, treba se nadneš. A jel ti olakšava što je debela zato što može podlatit, a ti se nasloni? Da, još ove šipke nisu uopšte ni klizave, nisu ona popasitna. Da, ali ja opet kažem, nije neki. Nije pretrno bitno za impossible dip. Aha. Ili za planč jeste. Aha. Za planč, na primjer, ovaj hvat i oliki grip je... Dobar, je li tako? Ne, baš suprotno. A, loš. Težak je hvat, jer svaki put kada radiš planč, moraš da imaš pun grip. I onda ovako neki hvat, ovako debljina je pravi. Da, pravi, to još, pošto postoji, to je baš dobro. Ali, uglavnom, kažem ti, što se tiče planča, handstand, tako te stvari, svakom početniku prvo polje. Da. Tu se ono masteruje sve. Da. Pod je idealan da ne razbiješ nos, tamo. Da, ovaj pod je baš dobar za to. Što se tiče freestyle, ovo je, mislim, za svaki par da bi trebalo da bude ovako nešto. Ništa, beton, ili neki pesak, ili ovako, što se tiče freestyle. A ovdje možeš da radiš ona vrtenja, kako se zove, 360? Pa ja kad smo učili, ja sam tu vežbu i dan isto i ostalo. Da, ovdje je bila tako da baš ima ide zala šip. A ne znam kako se zove ono kad prebaciš noge i katapultiraš? Shrimp flip. Da, shrimp, da. Jeste teže, naspremo tanje šipke, mnogo lakše i bolje raditi na tanje šipci. Ali kad jednom uhvatiš na debelo i kad kreneš da naprdeš, bilo gdje da radiš, da, sve lako. Jasno. Lakše, nije lako, ali lakše. Da. Tako da bolje raditi na tanji šip za dinamiku jeste, ali opet nije da je... A i za taj pod, ja sam vidio da su se ekipe snalazile, donesu neke duše. Sad zavisi od ekipe i od jeda. To je neki krajnji metod. Od svega, ali kad pričamo o parku i posebno Svakako, ako bi ljudi došli u Novi Sad, pošto ti se dade, ovo je park koji bi im preporučio. Ovo je neki park za koji smo mi najviše čuli. Limanski park. Limanski park, da. Pa da, i najkompletnije. Ima sve da se radi, od monkey bar, dips, ima visine različite, niske šipke za početnike koji ne mogu lupan da urade zgib, mogu da rade australijske i to. Da. Isto nivoje, razumeš, može niže, da povećava težinu i to. Tako da mislim da može, da je za svakog, baš ima sve što treba, od početnika do freestylera, do weighted da se radi čak. Suštini ljudi koji dolaze ovdje u Novi Sad, iz bilo kog razloga, da li zbog posla, fakulteta ili srednje škole, znači ovo je neki park koji bismo i mi preporučili kao najbolji gdje mogu da treniraju ukoliko ne znaju, znači ne kucaju samo Limanski park, to izlazi na Google, tako. E, i sigurno će im pokazati da dođu baš ovdje. Hvala Dovla na oceni i komentarici. Ništa ljudi, znači sa ovim da najavimo da ćemo ići po Srbiji i bukvalno pišite dole u komentaru preporuke gdje ima dobrih parkova, odakle ste vi. Koja mjesta da posjetimo, obići ćemo parkove, pravit ćemo neka mini okupljanja i naravno davat ćemo našu analizu kako sam taj park, koliko je jednostavno dobar i za početnike i za one napredne i tako dalje. Daj mi nešto dodao. Pa ništa, znači sad prvo sljedeća stvar koja će biti, to su parkovi po Beogradu, to jest obići ćemo sve te parkove po Beogradu i dat ćemo ocjene tim koji su preostali. To je to ljudi, vidimo se u next klipu. Vidimo se ljudi. Naravno klipu, ajde. Dokle smo stigli? Četvorka. Od Kineza dosta. Paški, ja sam se zajedno.
Jesi se zajebao, nisi imao snage. Pa šta kad sam radio sve duplo? Šta sam radio? Pa apsolutno, brate, ja sam išao 1, 2, 3. Instagramu. Šta da kažem, ljudi? Da sam morio. Pa jesu. A te, možemo. Osim YouTube kanala, naš napredak kao i dodatne savjete možete pronaći na istoimenoj Facebook stranici kao i na našim Instagram profilima. Do sljedećeg klipa, želimo vam uspješne treninge.